Pozdrav ljudi, desila mi se jučer prekomična situacija. Išla sam za razgovor na posao, dosta visoka pozicija i sad veli meni taj šef tamo, kaže gospođe, šta bi vi rekli što vas čini posebnom da bi mi vas primili ovdje? I sad ja onako velim, rekao, znate šta, jako sam, rekao, pozitivna osoba, rekao, znam, rekao, motivirati ljude, rekao, raspoloženje uvijek mi je 100%, rekao, ne dam se izbaciti iz takta, a rekao, pošto na tom poslu bi imala i radnike ispod sebe, rekao, a ono, rekao, što me najviše, rekao, što sam jako smirena osoba. Kad se taj čovjek, ljudi moji, puko smijat, kaže, čekajte, kaže, vi dolazite sa područja Balkana, tata vam je, kaže, Srbina, mama vam je Hrvatica i vi želite meni reći da ste, kaže, vi smirena osoba. Kad sam se ja, ljudi moji, pukla smije, točno sam znala šta je on mislio sa tom izjavom, jer mi Balkanci stvarno ne da nismo opušteni, nego smo ono baš živčan narod i gdje planemo za svaku sitnicu. Meni je to toliko bilo simpatično, ali u drugu ruku isto mi je bilo ono kako ljudi te možda zna 3 Balkanca, ali cijela nacija je takva. Ne znam, nadam se da je i vama onako to dosta simpatično. Meni je baš bilo nekako simpatično i smiješno. I da, to je to. Htjela sam vam samo reći, možda vas malo nasmijati i uživajte u danu.